Babu, da. Ti si... Ne! Dario! Brzo, dođi vamo! Baš velika gužva na putu danas. Ovo je razlog zašto bežimo iz BG. U životu je bitan balans. I ne, ovo nije reklama za jogurt. Da bi imao početak, potreban ti je kraj. Da bi bilo svjetla, mora biti i mrak. Najviše ceniš sunce, ako je malo prepadala kiša. I ako želiš da budeš produktivan, moraš da odmaraš. Zvuči čudno, ali to je jedan realan problem. Kada voliš ono što radiš, želiš to da radiš stalno. Ne veze što je prošla ponoć i što moraš samo malo da izmotiraš. Još ovaj vikend radim i sljedeći će biti pauza. I onda i sljedeći vikend radiš. Možda to ne bi radio daily upload i još jedan full time posao. Mlad sam ja, mogu ja to da izdržim. Malo se razdrmam, zveknem kafu i cepam dalje. I onda dođem do te tačke da ustanem ujutro i posle nekoliko sati već se osjećam umorno. Radim ja do kraja dana, ali koliko dobro. Ovo se zove burnout. Koliko god da se trudiš, tvoje telo ima limit. Jedan od mojih omiljenih youtubera izbaci video gde je pričao na ovu temu. Ostavit ću vam link u opisu. Pričao je o tome da postaviš sebi granice, kako na nedeljnom nivou, da ne radiš vikendom, tako i na mesečnom nivou. Gde je on predložio da odemo iz grada, da ostavimo posao kod kuće i 4 dana odmaramo. A ne kao kad sam Goci i ja putovali po Srbiji, spavali u kolima i avanturisali. Ne. Priroda, odmaranje i restart. Ovo je bukvalno posljednja stvar koju radim, eksportujem video. Posle ovoga neću ni pomisliti na YouTube. Posle ovoga, odmaranje. Ovaj lik je upravo pojao bubu i smrdi lik na crkotinu. Na crkotinu, bukvalno smrdi. Šta si jeo, ta govna? Užasan je. A nisi pao na njegovu pastu, a? Nisam. Daj da probam ja uležem. Joj, ja se bojim ja. Kako ovo neko može biti udobno? Ne, ti si gledao da gilaža smeta, vrat, za sedenje. 50 kila za uživanje. Gledajte, novi interijer, eksterijer, što je već. Da, ovo je polegnuta klupa. A zašto smo ovo radili? Zbog ovog malog govanjceta. Ti si govanjce. Kako si sad? Mislim da je Istok dobio konkurenciju. Skoči pod kola. Viš ono tamo što piše robna kuća. Robni hodnik je dojeku. A ima si robnu štalu. Robno. Bilo što. Hodnik. Če ljudi, sad smo u Ljuboviji. Desila se nevjerovatna stvar. Udali smo slavu ili nismo imali kaškice. I onda se god sedla da mi imamo kaškice. Kao imamo kaške za slavu. Uzela sam ih odavde. Šta je čuno, imamo kaške. I to ono metalne kaške. Pucao si. Tapša je dobio konkurenciju. It's painful. Ajmo na šišanje. Snimam. Skotaj sa strane od lakšu i štruče. Ja se toliko trudam da se ne smijem. Ti ne još plaći, ja. Gledam telefon, ja sam ne plaći. Napred mi je uvijek i za mi je uvijek. Da, to ti kažem. Ovako, s kačkijetom izgledam super. Pogledaj ove šiške. Pogledaj ovi iza, brate. Ima šiška aktiviri. Doći.
Francesco, ti si jedan mali. Ajde, ajde, ugrizi ga, ugrizi ga. Ti si bio dobar dječak, ti si bio dobar dječak. Kako si jas? Sada smo bili nekim jutarnjim vestima. Njemoj ga, on je dobri. Hladi u hladu. Ti si tako zajedki. Solidno. Sve je u žutoj. Dosta imaju u centru. A distanca nam tamo je. Tu je džak. Tamo je luk, znači solidna distanca. 15 metara, nije nešto kao ludački, ali uvek kad mi sve završe u žutom krugu, dva puta zaredom, onda se pomerim nekoliko metara unazad i opet gađam. Dakle sve više i više idem unazad. Cilj mi je da mogu da pogodim sve od centra sa 75 metara. Koliko će mi godina trebati za to, ne znam. Ko je pravi majster? Ja mislim zašto kjeru govoriš. To je pravi majster, ložimo roštilj s jednim papirom. A ugalj? Treba propaliti vatru. Samo jedan papir imamo za propaljivanje. Malo cijepio da ovu. Osjećam se ko Bear Grylls, brate. Gledajte ljudi šta pečemo. E, copyright. Mesine. Šta je kjeru? Popao se 100% na stepnice, ne može se iđe. Gdje se popeo? Ks, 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 ks. Kjeru. Ova buda. Di si? Ne, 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 ne! Dario, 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 Dario! Brzo, brzo dođi vamo, brzo dođi vamo! Popi se vamo. Popi se vamo. Stani, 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 stani! Ne prilazimo, ne prilazimo, ne prilazimo, ne prilazimo. Ne prilazimo. Stani, drži ga tu, ja idem gore, ja idem gore. Ti si jedna budala, ti si jedna budala, ti si jedna budala. Nećeš više nikad ostati sam. Mogu misli koliko me trebalo, još imam 2 minuta, se razmisli i skoči mi. Ti si budala. A pa kuda se popio? On se 100% popio ni stepenice, skoro sam mogu. Otišao sam pa popio, rekao da, zove veliki stepenic. Ne može onda se popio na ovaj veliki. Može, može. Ne može. Imamo klik bitke. Ja da me prankuješ, brate. Ne. Najgori prank ikada, sad će te odivrati. A što ti krenu skačeš da ga vataš? Zašto misli da će ga moći dohvatiti? Ovo, misli da ga uvatim za uvar, pa neće ga uvući. Da. Šta je sve radio? Olovo ja. Zatvaraj fender, dosta nam je promaje. Koliko je danas bilo lijepo vrijeme i odjednom olovićina. Od prvi sat vremena sve sunčalo. Au, brate, baš je oluje. Ovo je zatvoreno. Ajde vidimo. Ajde vidimo gdje su htjela gledati. Dobro nije još došlo. No, možemo da nam reka ne odnese u ležaljku. Hoće se povećati reka dotle? Ne. Ne znam, nije. Što ga treperi? Horror film, brad. Hvala, ptiči, brate. A god, ovo će definitivno odneti. Bojim se će odneti, da što grane se lomilete. Da li izgledam kao budala koja god pada kiša, idem u kišu, ali moram. Imam jedno tajno oružje. Oh my god. Peta brzina. Sada sam ne zaustavljio. Ja, znači, odnalo bi, da nisam izašao sada za 2 minuta gleda, sad ću ovako pomirilo. Aj se ti ide. WC je bila otvoren prozor, pogledaj. Bila otvoren prozor i sve.
sve je mokro. Oluja se aktivirala za 20 sekundi, da se ne lažem. Znači za 20 sekundi se sve desa. Gledajte ljudi, ovo izvedla sam ježa da bi močisila kavez jer je užas. Ja sam sakrio Dario u patiku i u kakići su tu i Dario će me biti. A ovaj mali, ne znam šta radi lik. Znači dobro? Hlad! Šta radiš Dario u patici, a? Ako se budeš tu iskakio, gotov si. Gotovi smo i ti i ja. Devil's Cage, gledajte ko je tu. Ti je cute boy. Idemo kući. Oh, tam se navikam na odmaranje. Već idemo ranim. Idem da spavam. Znači dobro? Snimi ga cijelo kako spa, kako neka manekinka. No dan, gospodine. Šta ti se dešava s ušima? Gledaj mu nogi, gledaj što on ga ovaj pozira. Dobro. Nije, što mrda glavu, nije dobro. Gledaj, nemaš da se izvuče. Ti si dobar dječak, ti si dobar dječak. On je kjem. A gijemo zajedno. Aaaa! Ulica me nije.